Gde sam ga stavio? Gore nebo, dole groblje. Nema gde. Jer je sve absurdno. Ljudi to dobro osjećaju oko sebe. On napravi čoveka koji sanja u ovom vremenu. I vi, ti si dobio politički teatar. Zavi si čoveka koji sanja da će biti bolje. Znaš, onako, sve što sam uspeo da, da dam u tom trenutku pozorištu, ja sam dao sa tom predstavom. I da naučim nekog i sebe da povučem i da dam. Sve je bilo tu. I sad je onako... Milenko, s obzirom da je pozorišna predstava Ljubinko i Desanka Aleksandra Ace Žaka Popovića imala i svoju praizvedbu pre negde tako otprilike nekih dve decenije, možda nešto malo manje. Da li je bilo nekih strahova, nekih zebnji, kako će sve to na kraju ispasti? Znaš šta, ja kad sam počeo da radim predstavu, uopšte nisam znao da će da dobije toliku formu i da će sve da se dogodi ovako. Ja sam to počeo sa ekipom onako pa da ponudimo pozorištu. I misleći čak da to neće da prođe, nego eto tako da ja vidim koje su neke moje mogućnosti. Pre toga sam radio jednu predstavu posle Anite, ona je bila na neka dva festivala, dobila neku nagradu Malo Siz za inovacije. I onda sam ja rešio, kajde da probamo ovde napravim taj tekst, nosim negde oko, znaš, oko 10 godina, otprilike toliko se to talaži taj tekst u meni, pošto ja ga baš ono kao, moj prvi susret s pozorištem je bio baš taj tekst, ono kao nešto sam se zaljubio u taj tekst i počnem da radim, skupim ekipu i onda to krene tako kako se približavao taj dan kontrolne probe, ja sam sve to doživljavao kao jednu lepu igru i sa ljudima i sve se to tako odvijalo kao igra. I kad srce ono jedan put prođe kroz sve kontrolne probe, ljudi se oduševe i ja se bukvalno od straha da ne kažem reč, onako, ostanem i onda sam rekao to jedino Bati, pošto on neiskusni, rekao, znaš šta, ja sam užasno u strahu, ja tek sad. I onda su oni nešto mene bodrili, tako, čuvali me do, a da ti ne govorim za vreme premijere, znaš, žele sam da me nema, jer to je, tek onda sam shvatio zašto reditelji beže za svojih premijera, ne dolaze ili sede, recimo, Mijač stalno ide po ćošku, ima nešto se sakrije Maričića, nema se, napije. Ma Đeli uopšte ne gleda, on je u garderobi ili u klubu? Belović je isto tako, on se javio od kuće, kako bi tako. A ja sam primoran bio da sedim tu i da gledam, da će neko da mi pogreši ono, jer sam posle terao stvar do maksimuma, onako krajnje, znaš, onako sve što sam uspeo da dam u tom trenutku pozorištu, ja sam dao sa tom predstavom. I da naučim nekog i sebe da povučem i da dam, sve je bilo tu. I sad je onako, međutim, prošlo je, kažem ti, čuo si možda i nisi, o, kritike su sjajne. Čuo sam, čitao sam. Čak i oni za koje sam mislio da me mrze kao nešto, znaš, kao pa ovaj kritičar nešto, su bili, svi su odrešili kesu po pitanju lepoti, tako je to baš onako značilo i čak je pozorište dobilo neku materijalnu nadoknadu, svi za lepe pare i sad čujem da smo za neke festivale, već su mi rekli da će to biti tako, sad smo predviđeni za iduću godinu, predstava imala negde oko 19 izvođenja do sata, u oko 2 meseca, znači fantastično, bili smo u Sarajevo, odlično je bilo, eto. Milenko, u onom pređašnjem delu našeg razgovora pomenuo si kritike da su dobre. Ja sam neke pročitao, nešto sam čuo, iskreno rečeno, ali ono što je akcentovano, što je apostrofirano u odnosu na praizvedu, eto, opet se vraćamo u toj praizvedbi, je nekakav novi pristup. U ovom delu našeg razgovora, tom novom pristupu, samo bih dodao da se ti u ovoj predstavi javljaš i kao glavni glumac i kao režiser. Šta je to režiser ukazivao glavnom glumcu, a šta je glavni glumac sugerisao reditelju i na koncu konca pojasni taj novi pristup? Znaš šta hoćeš da kažeš? Pa novi pristup u stvari po meni ne postoji, samo što, recimo, mislim da su ljudi doživljavali Acu kao nešto što je onako, kao što se zove avangarda, recimo, njihovog vremena, onog vremena kad se on pojavio, pisac apsurda. Okreni se oko sebe, shvatit ćeš da je ovo vreme apsurda. Totalno. Totalno vreme apsurda. I ove rečenice sad
fantastično deluju, kao Nušić što je delo u svoje vreme. Što Nušić, recimo, Nušić sad treba sasvim drugačije raditi. Ja kad bi ga sada, jer on više ne može doživi taj naš pravoslavni način, nikog više to ne zanima, nikog više to ne dira u dušu. To je onako kao neki lepi arhivski materijal, pogledaš pa to je tako funkcioniš. Međutim, Aca sad funkcioniše, svaka mu rečenica funkcioniše, jer je sve apsurdno. Ljudi to dobro osjećaju oko sebe. Ne moraš ti više praviti politički teatar da bi ja se užasavam, recimo, političko, ali ja mislim da je on najpolitičniji. On napravi čoveka koji sanja u ovom vremenu i ti si dobio politički teatar. Znači si čoveka koji sanja da će biti bolje. I kad on kaže, ja sam, sve će da bude kao, on, sjajno, ipak ja sam ovde, dobro je što sam ja ovde i što će to biti fantastično, a on leži na groblju. Razumeš? On spava na groblju, to me taj novi pristup. Gde sam ga stavio? Gore nebo, dole groblje. Nema gde. Nema bolje. Nema šta da se dogodi. I to se savršeno dobro osjeća, razumeš? I u tome zato predstava negde užasno dobro funkcionira. A on je folklor. On je sad, AC je prerastao naš folklor. On je u tome, ja mislim da je on taj novi pristup i to što se dogodilo novo. I ja sam to baš ukapirao. Ja sam gledao čak i neke predstave koje su sad... To se meni nije svidao to kako je rađeno. Mislim, i ovo što budem dalje radio, pošto sam nešto razmišljao isto o AC, ali kao musical. On je negde folklor, ako ga osjećaš, to je neki naš međugradski folklor koji je nekad funkcionisao kao međugradski, a sad funkcioniše kao naš ovdašnji, seosko, jer se i selo čak negde izvuklo u nešto, zašlo je u ono pola. Mi smo stalno na pola, sad je to pola došlo do izražaja i funkcioniše i satire nas. Da, na kraju krajeva nazivali su ga advokatom ljudi iz predgrađa. Da, od njega su zanimljivi. Da, Beket sa Čubure ili tako. Jer Beket je sad onako funkcioniše sjajno. Bilenko, malo čas si pomenuo Nušića i da bi ga drugačije radio. Možemo li posle Ljubinke i Desenke da očekujemo da radiš Nušića i kako ćeš to da ga uradiš? Ne, ja kad bi radio Nušića, mislim da bi to bilo mnogo crno i mnogo gadno. Je li naredna godina je u stvari godina Nušića? Pa ne, prošla je godina bila na godine Nušića, ali ovo... Imali smo 50 i 125 godišnjice. A, to da, sad, znaš šta, ja sad radim nešto što se zove Adam i Eva, a zvaće se Moja zelena jabuka, po Marku Twainu. Pa ne znam da si čitao to, to su one njegove priče, izvodi iz Adamovog dnevnika i sad radim približno ista ekipa, samo što je ekipa uletala Gala Videnović. Znači, isto ova iz Ljubinka i Gala plus. Kada to možemo da očekujemo? To će biti premijera 15. jula na Gardošu, to će biti jedina premijera u Beogradu. Pošto nema para i nema, ali sam išao od Siza do ovoga, kao dali su mi svi odrešene ruke i sve ono potapšeno i rekli radi, ali niko dinara da daje, jer para u stvari nema. U stvari Beograd nema para, baš što se tiče kulture, toga užasne situacije i onda mislim da ćemo mi uspeti da smo našli način kako da se dovijemo, uzet ćemo kostime, pozajmiti tamo, znaš, i onda, a Gardoš je sjajna scena i šteta ne iskoristiti uopšte taj prostor i da to funkcioniše. Da li si to predvideo samo za otvorenu scenu ili može i u zatvorenom prostoru? Naravno, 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 jer to je kao scenografija će posle da bude opremljena na večernoj sceni Boško Buh i onda kao ide u otvoren i zatvoren prostor sasvim. A bit će scena kutija i moći će da... Pošto je to endenski vrt ne možeš napraviti, onda je sve to svedeno na pokret. Znači, pantomimsko, muzička i govorna faktura će biti. Sve vreme će biti užasan pokret, strašno brzo, sa dosta dobrog humora. Mark Twain je onako kao mislim da će to da funkcioniše kao i na vremenu predstavu. Nadam se, vidjet ćemo i to. Hvala ti puno, a dok se ne vidimo, mnogo uspeha. Hvala i tebi. Znaš, onako, sve što sam uspeo da dam u tom trenutku pozorištu, ja sam dao se tom predstavom. I da naučim nekog i sebe da povučem i da dam, sve je bilo tu. I sad je onako, gde sam ga stavio? Gore nebo, dole groblje. Nema gde. Jer je sve apsurdno. Ljudi to dobro osjećaju oko sebe. On napravi čoveka koji sanja u ovom vremenu. I ti si dobio politički teatar. Znaš, si čoveka koji sanja da će biti bolje. Thank you.